Međunarodna otmica dece od strane roditelja, to je tema o kojoj ovoga jutra razgovaramo sa advokatom, on se zove Željko Simić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Jedan roditelj otme dete i odvede ga u inostranstvo, bez dozvole onog drugog roditelja. Da. Šta je to? Krivično delo? To je krivično delo u domaćim pravima, međutim ima i određene konsekvence, odnosno moguće procedure u međunarodnom pravu. Postoji Haška konvencija o građansko-pravnim aspektima ovakve međunarodne otmice dece i Evropska konvencija o priznanju i izvršenju odluka koje se odnose na staranje dece. Dobro, objasnite nam, najčešće su situacije, dakle, roditelje se razvode, dete pripadne jednom roditelju, drugi roditelj nezadovoljan, ne može da viđe dete onoliko koliko bi želeo i odlučuje se, a u očaju, sigurna sam, na ovaj potez. Šta radi? 99% slučajeva su u pitanju, dakle, različita državljanstva roditelja, jer teško je zamisliti nekoga iz Srbije da ode, koji je naš državljanin, da ode da živi u Francuskoj, recimo, ili da radi tek tako. Dakle, obično su to ljudi koji su ovde stupili u brak ili u nekoj drugoj zemlji, nebitno, pa im se ta neka radna obaveza ugovorna u ambasadi ili pri nekom preduzeću okonča i umeđu vremenu dođe do problema u braku ili vanbračnoj zajednici i tada se odluče da decu povedu sa sobom. Dobro, kako je moguće da jedan roditelj može da izvede dete sa zemlje? To je ono što je zaista hronično pitanje, ne samo u Srbiji, nego u regionu i šire u svetu. Jednostavno, pogranične policije ne rade svoj posao kako treba i time naprave zaista velike traume roditelju koji ostane u našoj ili nekoj drugoj zemlji, prosto i finansijski i na druge načine onemogućen da se bori. Kako je onemogućen? Jednostavno, saglasnost mora da postoji da bi se dete pustilo da pređe granicu. Ukoliko saglasnosti nema, ne postoje nikakvi izgovori i mora se vratiti sa graničnog prelaza. Dobro, ali ne bismo pričali o ovome. Ako se to desi, ne bismo upravo. Tako je, da se sve radi kako treba. Dakle, koje su prava roditelja koji je ostao u svojoj matičnoj zemlji, dakle, recimo u Srbiji, a dete mu je odvedeno od strane drugog roditelja u bilo koju zemlju u inostranstvu? Po Haškoj konvenciji, ukoliko roditelj i nema određenu odluku suda, podrazumeva se zakonski njegovo pravo na staranje o detetu i on može po Haškoj konvenciji podneti zahtev za vraćanje deteta. Kome podnosi zahtev? Podnosi se zahtev našem Ministarstvu pravde koje je samom konvencijom, odnosno unutrašnjom organizacijom, određeno kao centralni organ za sprovođenje. Dobro, i naše Ministarstvo pravde onda koga kontaktira? Naše Ministarstvo pravde kontaktira zemlju koja je označena kao potencijalna zemlja. Dakle, ne mora da se zna tačno da je taj roditelj otišao u određenu zemlju, ali da se da smernica otprilike. Postoji zahtev koji je jako opširan, gde se navode svi podaci, čak i podaci osoba koje bi mogle da znaju gde se dete nalazi. Dajte da pokažemo to gledalci. To je zahtev. Identičan je i za zahtev prema Evropskoj konvenciji. Da, zahtev za vraćanje deteta. Da, zahtev može da bude za vraćanje deteta ili za viđanje deteta, zavisno postoji li odluka o poveravanju deteta domaćem takozvanom roditelju ili samo o viđenju. U svakom slučaju, ažurnim radom, i tu bi morao recimo da istaknem, na primjer, Sjedinjene Američke Države. Oni se jako grčevito u ovakvim stvarima bore za svoje državljane i jako brzo deluju. Dok neke druge zemlje su usporene i imaju, da tako kažem, neki pristup da se to sporije radi, da se nije... Recite mi, podnosilac zahteva ne mora uvek da bude majka, odnosno otac, u zavisnosti od toga... Mora zato što, pazite, uglavnom su to roditelji, međutim može da bude naravno i organ kome je dete povereno. Dete može da bude povereno recimo nekoj ustanovi, pa da se desi da roditelj od te ustanove, da kažemo, kidnapuje dete. U svakom slučaju... Šta se dešava, recimo, u slučaju dete u inostranstvu i procesi mogu da traju prilično dugo? Šta se dešava ukoliko detetu zatrebaju dokumenta? Dakle, tu postoji... Dete obično u ovoj situaciji, kada je državljanin, jeste. Ima dupla dokumenta, da. I najčešća greška roditelja je upravo dozvoljavanje, recimo, na primjer, da deca izvade iz francuski pasoš. Ja uvek kažem, na primjer, majka može uvek da insistira, pošto je obično majka oštećena, može uvek da insistira na tome da deca budu sa njom na pasošu. I recimo tako jednom malom formalnošću vi eliminišete mogućnost da dete pređe granicu bez... Do koje godine dete može da bude na majčinom pasošu? Pa to je sad tehnikalija, zavisno od zemlje do zemlje. U svakom slučaju, do 16. godine se po ovim zahtevima može postupati. Ako je dete navršilo 16. godina, onda to više nije moguće, odnosno ono može samo da se izjasni. Imamo prvo pitanje za vas. Halo, dobro jutro.
Halo, dobro jutro, izvolite, u programu ste. Dobro jutro. Slušamo vas. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite, slušamo vas. Dobro jutro. Miloš Lutićka i telefona iz Beograda. Ja živim sa suprugom i imam malo unuče kod mene koje je staro 8 godina. Pre 5-6 godina su se razveli ćerka i taj bivši njen suprug. Kratko pitanje, ćerka nam da dozvolu da izvedemo malog iz zemlje, idemo na primjer u Republiku Srpsku, u Grčku na more, a otac nije tu pošto je pobegao u inostranstvo jer ima neke kriminalne radnje ovde u Srbiji i ne možemo nikako da dođemo do njega. Kako onda da izvedemo dete ako samo sa jednim potpisom, znači ćerkinim, da izvedemo to dete? A nikako, znači ne postoji šansa da njegov otac da potpis. Nema ga, jednostavno u inostranstvu. Znamo da je u Finskoj, ali ne možemo do njega uopšte da dođemo. Dobro, koliko godina već oca nema u životu deteta? Nema ga 2 godine, 3, ali oni su razvedeni već. Dobro, kome je pripalo starateljstvo? Starateljstvo je majci. Dobro, hvala vam na... Neverovatno, mislim, ali eto. A evo, moram da kažem, srećom, bolje je da se bude restriktivno, kao što je ovaj slučaj, da ne dozvoljavaju sa dozvolom jednog roditelja da se izađe, nego da se nekome desi, kao što se dešava, da ima tu agoniju, da ostane bez deteta i da mora onda da vodi rat na teritoriji strane države i tako. Dobro, ali kako ovi ljudi koji žele da idu na more sa detetom da idu? Ukoliko bi uspeli da tog roditelja koji se ne interesuje za dete, dakle ne pokazuje nikakvu sklonost da vrši roditeljsko pravo, ukoliko bi ga lišili roditeljskog prava, poveli postupak u tom pravcu ili postigli da mu se oduzme onaj moment odlučivanja o bitnim stvarima vezano za dete, tada bi mogli i posredno, dakle, da ga isključe iz prava da daje saglasnost. Dobro, čekajte, kako se to radi? Pa pokreće se sudski postupak. Jedini problem, naravno, problem je što to je očigledno nedostupna osoba, a je onda problem sa dostavljanjem. Da bi postupak počeo, on mora biti bar jednom obavešten i mora mu biti uručen nekakav inicijalni akt. Dobro, šta ako ne mogu da ga nađu? To je hronični problem. Zbog toga se angažuju advokati, detektivi, razumete, prosto da se locira lice da bi se upustilo u pravnu Koliko se vremena daje da se lice locira? Jako mnogo i vremena i sredstava i, nažalost, samo oni koji su zaista situirani mogu kvalitetno da vode tu bitku. Čekajte, ako žena ne može da pronađe svog bivšeg muža od kojeg je razvedena, njoj je pripalo starateljstvo, ne može da ga pronađe 6 meseci. Naravno. Je li to dovoljno? To je hroničan problem na nivou sveta i upravo je zbog toga bilo dosta razgovora u raznim instancama da se uključi recimo Interpol, pa da se uvede neka posebna recimo poternica za takve, da tako kažem, odbegle roditelje, da se pomogne, znate, pa onda on negde drugde kad bude hteo da pređe granicu ili se pojavi negde da plati karticom neku uslugu, prosto da se identifikuje i da se privode i da se na jedan, da tako kažem, rigorozniji način postupa prema licima koja su osumnjičena za ovakva. Koliko može da traje taj ceo proces i uopšte pred kojim sudom, pred našim se vodi sudom proces? Dakle, vi se obratite ministarstvo kontaktira državu za koju se pretpostavlja ide isto da se preko tu nalazi centralnog dete. organa, odnosno centralnog organa te države koja se moli. I u principu, ako se locira osoba, može da bude i nekih 3-4 meseca u optimalnoj situaciji, a može da bude nikada. Ukoliko ta osoba od koje treba dete oduzeti, menja lokaciju. Zbog toga nedostaje u celoj ovoj priči Haške konvencije, Evropske konvencije, koja je lepo zamišljena, nedostaje taj represivni faktor, jer primjera radi, sve se kockice slegnu i dete treba da bude predato, na primjer, nekom zaduženom organu u Francuskoj da bi bilo vraćeno u Srbiju. A taj roditelj pobegne u neki drugi grad u Francuskoj. Razumete? Znači, prosto, mehanizam, nedostaje taj represivni moment i upravo... Dobro, čekajte, ako pobegne, jel se pošalje policija da ga nađe? Naravno, ali on dobija na vremenu, pa može da izađe iz zemlje, da pređe, da se ne vraća više. On će u Francuskoj biti progonjen. Pa dobro, da. Pa zar nije to dovoljno? Mislim, kako da vam kažem, on je begunac, to je isto ko kad uradite bilo koje krivično delo, bežite od zatvora. On jeste begunac, ali ako vi nemate Interpolovu poternicu za njim, na vreme izdato, onda ga je teže locirati. I zato roditelji moraju da se, da tako kažem, privatnim sredstvima, detektivima i advokatima snalaze da bi došli do prvenstveno podataka i da bi zatvorili priču i mogli da realizuju ovaj posao. Dobro, ali kada se uđe u proces,
žalosno. Da, ali kada se uđe u proces, dakle, ako uzmemo da nije reč o roditelju kriminalcu, dakle, koji ide sa jedne na drugu, treću lokaciju sa sve detetom. U toj situaciji ide sve brzo. Koliko brzo? A može da bude i 2-3 meseca do 6-7 meseci u optimalnom slučaju. Hvala vam na gostovanju. Hvala. Željko Simić, advokat. Idemo na vesti.